Kada se vratila u Srbiju, dobila je ponudu od Minimaxa da mu bude ko-voditelj ili saradnica. I evo možete da pogledate kako ona to sve radila ili kako ona pomagala Minimaxu. Sad će Ksenija da nam kaže ovakve stvari. Evo, Bože, da li ti smetaju tračevi, pita Nataša iz Beograda. Tračevi, pa ja... Ima neki tračevi o tebi, ja? Pa evo vidiš da se javljaju tu i pričaju svašta ovaj... Pa šta ja znam, ne smeta mi to, ja sam na to već navikla, ovaj, pošto se i kad sam... Kad je izašla ta kaseta i taj CD, svašta se pričalo i ne peva i glupa je. Pa mislim, glupa je ovakva je onaka, ne peva, de peva, ona peva li prateće. Pa je prateće bio jačim, a mislim, ne znam šta sam sve čula. Dobro, na prvoj ploči ovo i nisi pevala, jel tako? Da, ono sa Dačom, u stvari sam ja jadna jedina priznala da nisam pevala, oni prvi album i mene ispljuvaše. Ovde je pokazala veliki talenat za voditeljske poslove. U nekoliko emisija učestvuje tog zabavnog karaktera.